i ovaj večer možemo da budeme zajedno i na ovaj način i da go pozdravim i našиот гостин Немања Боричиć, кој вечерашнава тема ќе ни ја изнесе, значи психологија на благодат. Како што видовте на екранот ви беше поставен број на кој ќе можете да ги оставите вашите податоци за да оваа книга може да стаса на вашите адреси. Значи ќе пишете или SMS порака или на Viber на тој број или на Facebook страната која што ја имавте прегеска, ќе биде и на крајот повторно објавено, така да тамо ќе ги оставите вашите податоци и оваа книга ќе стаса до вашата адреса. Немања, добро вечер. Дали сад чуемо? Добро вечер, чуемо се. Драго ми е да си ово вечер sa nama i predajem ti vreme. Tvoje je. Hvala, evo ja da sve vas pozdravim srdačno večeras. Malo mi je žao zbog toga što sam svestan da je ovo posljednje veče, ali radosna misao što je možda to samo u ovoj seriji. Možda će biti neka druga i neko drugo udruženje, druga prilika. U svakom slučaju, meni je jako bilo lepo sa vama i verujem da će ovo predavanje večeras takođe upotpuniti ovo sve što ste do sada čuli i saznali. Psihologija blagodati. Psihologija nam je poznat pojam, blagodat, sad tu ima malo diskutabilnosti, neko jedno podrazumeva pod blagodaću neko drugo, ali ja da bih vam pokazao šta ja podrazumevam pod blagodaću, a ja verujem da je to ono što je blagodat u stvari jeste, ja bih da vam na početku ispričam jedan primer, jedno iskustvo u životu koje sam doživeo nekoliko godina unazad. Znači ja sam kao osoba koja jako voli knjige, ne samo da čita nego da poklanja, ali i da prodaje. Od studentskih dana sam stekao tu strast prema knjigama, prema prodaji knjiga i radnja ove priče se meni desila, a ona se dešavala pre možda nekih 6-7 godina. U jednom gradu u zapadnoj Srbiji prodavao sam knjige na jednom vašaru. Bilo je tu svakakvih knjiga, psiholoških, zdravstvenih, duhovnih, dečjih, bilo je tu istinitih životnih priča, romana, svega živog. Knjiga o biljkama, knjige o lekovitim biljkama, o gljivama, o svemu. I jednog trenutka došao je jedan čovek na štand i kada je došao, onako po njegovom pogledu sam video da njega knjige interesuju jako. Bio je zamišljen, neku vedrinu je imao na licu, možemo da kažemo i neku vrstu radoznalosti. Razgledao je knjige i u jednom trenutku, razgledajući knjige sa jedne strane na drugu stranu štanda, pogled mu je zapao na jednu knjigu koju sam ja dobio od jednog prijatelja i on me pitao da li bi ti, ako bih ti ja dao veću količinu ovih knjiga, da li bi ti to poklanjao na svom štandu? Ja sam rekao što da ne, a knjiga je Novi Zavet. I ja sam ispod Novog Zaveta napisao slovima besplatno. I ovaj čovjek je prelazio očima po štandu, uduševljavao se s naslovima, međutim kad je došao do Novog Zaveta, kad je pogledao, odjedanput je ovako prekrstio ruke i prekrstivši ruke počeo da me gleda popreko. Znate kao kad inspektor uhvati čoveka u krađi ili u laži i gleda u mene, gleda u knjigu, gleda u mene, gleda u knjigu. I više nije moglo da se izdrži u toj tenziji i onda je on progovorio. I rekao je šta je ovo? Kakva je ovo prevara? Onako malo glasnije. I ja sad gledam u njega, kažem kakva prevara? Pa šta je ovo? Kaže kako može knjiga da bude besplatna? Kakva je ovo priča? Ovo nije nešto čisto. Ima ovde neka vrsta prevare. I sad ja sam razmišljao kako da ga izbacim iz te pogrešne percepcije života, da sve mora da se kupi, sve što je vredno, da sve što je besplatno je zapravo neka prevara. I onda sam ja njemu postavio pitanja. Pitao sam ga, možete vi meni nešto reći? Koliko ste danas platili za sunce, da vas ono ogreje, da vas obasja i da učinite na taj način da se u vama izluči hormon serotonin, koji vam pomaže da budete opušteni, da budete smireni, i recimo D vitamin koji vašoj kičmi pomaže da je držite pravo i da budete stabilni, a i vašem imunitetu. On je gledao u mene sa prekrštenim rukama i rekao je,
ništa. Znači, to je besplatno. Dobro. Onda sam ga pitao koliko ste platili Bogu za svaki udah vazduha u vaš nos, bez koga ne biste mogli da živite. To je prosto prirodni uslov za dalju egzistenciju u duhovnom, psihološkom, bilo kom smislu. Ne biste postojali fizički kada ne biste mogli da udahnete vazduh. On je rekao ništa. Rekao, koliko ste dali ženi i deci da vas vole? Ako vas vole, jer voleti nekoga ne znači imati interes. To nije ljubav, bez obzira što ljudi danas to nazivaju ljubavlju. Ako vas vole, oni vas vole zbog vas samih. Koliko ste im dali para? Pa jesam, kaže, ja u finom braku, imam ženu, decu, pa nisam im ništa dao. Pa kad biste im dali, rekao, i kad bi oni to zahtevali da bi vas volili, onda to ne bi bila ljubav. Znači, i ljubav bližnjih je besplatna. On kaže, pa ništa nisam dao. A rekao, koliko ste dali ako imate neki izvor vode tu blizu vaše kuće, za koji ne plaćate vodovodu novac? Ima moj deda još davno doveo vodu tu. Kaže, pa ništa. I onda su te ruke koje su bile prekrštene krenule da se otvaraju. Njegov mrki pogled počeo je da se zamenjuje smeškom, ali onako blagim, kao kad ste zadovoljni, kao kad ste srećni. Šta se to desilo u njegovom umu da je preki pogled sumnje, prekrštene ruke koje se brane od nečega, zamenio osmeh, zamenilo zadovoljstvo, zamenila neka vrsta dobronamernosti prema meni. On je bio katapultiran iz psihologije uslovnosti, psihologije trgovine, psihologije uslovne ljubavi, u kojoj mi se rađamo, o kojoj mi slušamo u kući često, dobi 5 pa ćeš onda dobiti ovo, budi dobar pa ću ti onda dati ovo, i mi rastemo u tome i živimo taj život. I takav život učini da mi ne spoznamo psihologiju blagodati, da ne spoznamo jednu duhovnu dimenziju, a to je da je svaki dan dar ili poklon, svaki udah u nosu, svaki zagrljaj sa bližnjima, svaka čaša vode, svaki bljesak sunca, svaki zrak sunca koji nam daje fizičku egzistenciju. Ja sam ovom čoveku rekao, kada sam mu sve ove stvari ispričao, rekao, zanimljivo je da vi pravite problem zašto je reč Gospoda Isusa Hrista, Novi Zavet, besplatan, da to predstavlja neku vrstu prevare, a ne primećujete da većina životodavnih stvari u vašem životu, izvinjavam se, bez kojih vi ne biste mogli da funkcionišete, je besplatna u vašem životu. I on onako me pogledao kao da i on sad uhvaćen u nekoj laži i u nekom zločinu, i onda je posegao za rukom, rekao je, shvatam šta hoćeš da kažeš. Rekao, vidite, to je besplatno, vi se ne bunite, a bunite se za Božju reč, koja je mnogo životodavnija nego sve te materijalne stvari, jer od njih ćemo umreti jednog dana, zasigurno, ali bez ove duhovne dimenzije, bez Božje reči, mi ćemo zauvek nestati. I onda se on odobrovoljio i krenuo je tom rukom da posegne za knjigom. Uhvatio je tu knjigu Novog Zaveta i pitao je, zaista ništa ne dugujem? Rekao, pa ništa ne dugujete osim zahvalnosti, ali to vas Bog neće naterati. Eto, čisto sam hteo tom pričom, slikovitom, nadam se za vas, da vam pokažem šta će biti suština onoga o čemu ćemo mi večeras govoriti u predavanju koje se naziva Psihologija blagodati. Šta je to psihologija blagodati? Ja bih želeo da pred vas stavim jedan slučaj jednog čoveka koji će nam pokazati koliko je psihologija ili psiha naša, naš stav psihe, našeg uma, koliko je važan da bismo čak i neke negativne okolnosti u životu lakše preživeli. Ovo je Lance Armstrong, poznati biciklista, čovek koji je od malih nogu sportista, takmičarski duh je imao od malih nogu i neki šampionski duh jer je bio osvajač najviših postolja. On je bio jedan od najuspešnijih biciklista, međutim u 22. godini je dobio kancer. Kancer testisa koji je metastazirao na mozak, abdomen, pluća, i kada je saznao za tu žalosnu činjenicu, njegov lekar mu je rekao da ima samo 3% šanse da preživi. I znate kako to obično biva, lekar kaže morate na hemoterapije, morate ovo da primenite, ono da primenite, i on je onako bio šokiran i onda je rekao, ok, ono što ja mogu da uradim jeste da prihvatim ovu bolest kao izazov
i da pokušam da dam sve sa svoje strane kako bih mogao da prenebregnem, odnosno pobedim u ovoj borbi. On je zanimljivo bio 7 puta u istoriji osvajač najpoznatije trke biciklističke, a to je Tour de France. A on je, kada je shvatio da je bolestan, on je verovao u svoju aktivnu ulogu kao pacijenta, znači nije verovao u sudbinu, eto, sudbina je tako htela da ja obolim od kancera i to je moj kraj. Ne, on nije verovao u datosti, on je verovao da može da se potrudi, da da sve od sebe kao pacijent, jer mu je lekar rekao 3% ima šanse da preživiš, sve od tebe zavisi. I on je verovao u pozitivan ishod svoje bolesti, krenuo je da se zalaže, da primenjuje sve što su mu lekari rekli. I zanimljivo, on se iscelio. 1999. godine, to je 3 godine nakon raka i hemoterapije i raznih drugih terapija koje je primio, niko nije verovao da će on nikad više da se bavi biciklizmom, ali šta se desilo? On je osvojio prvo mesto u Tour de France-u. Ponovo je bio osvajač najvišeg postolja i pobedio je konkurenta tada sa čak 7 minuta prednosti. To je mnogo u biciklizmu. Ono što razočarava kad je on u pitanju jeste što je u jednom trenutku u Oprah Winfrey Showu priznao da se on celu karijeru dopingovao i da su svi njegovi uspesi i čitav njegov sportski život u biciklizmu bili jedna prevara. Ali ono što je zanimljivo, Armstrongova priča može da nam posluži kao slikovita pouka koliko je značajna psiha naša, naš stav našeg uma kada se suočimo sa određenim okolnostima u životu koje nisu toliko pozitivne. Većina ljudi, nažalost, veruje u sudbinu i kada se dese neki padovi, pogreške ili neke traume ili problem sa životom kao što je recimo kancer u njegovom slučaju, ljudi odustaju i kažu eto to je zapisano u zvezdama ili na dlanu ili ko zna gde i ne mogu ništa protiv toga. A mi smo bića koja biraju stalno i možemo da izaberemo kako ćemo da se ponašamo, ali ono što želim da bude ključno u ovom večerašnjem razmišljanju, mi možemo da izaberemo i kako ćemo gledati na sebe, na druge, na ovaj svet. Možemo izabrati da je sve mora da se kupi, da se zaradi i da sebe cenimo zbog toga što imamo, ili možemo živeti u blagodati, biti zahvalni za ono što primamo nezasluženo i nezasluženo voleti druge ljude. Od našeg stava zavisi kako ćemo misliti, kako ćemo se i ponašati. Predodređenje ili ideja o zarobljenosti, nemogućnosti promene potpuno kontra od blagodati. Blagodat može da učini taj nezasluženi dar, to nezasluženo delovanje u našem životu, u slučaju duhovnosti Božjem, radi se o Božjem delovanju, ili u slučaju relacije dve osobe u nezasluženom davanju, delovanju u pozitivnom smislu od strane neke druge osobe nadamno. Znači, kada neko i pored mojih pogrešaka mi pruža ljubav, to je blagodat. To je život blagodati. Čovek je stanovnik dva sveta, ja to stalno govorim u svojim predavanjima. Ta dva sveta su unutrašnji i spoljašnji. Jedan se nalazi van našeg oka, jedan sa zadnje strane našeg oka, u našem umu. Mi se rađamo u fizičkom svetu, u našoj porodici, u ovom svetu, u tom gradu u kome smo, u toj familiji, u ovoj galaksiji i planeti, zemlji, državi i tako dalje. Ali svako od nas postepeno otkriva život u samom sebi. I ta dva života su međusobno prožeta i od njihove interakcije zavisi kvalitet našeg života. Da li će unutrašnji više da deluje na spoljašnji ili spoljašnji na unutrašnji, to od nas zavisi. Jedan psiholog veoma poznat u istoriji psihologije, William James, koji je živeo na drugom polovinom 19. veka, je rekao da naša najveće saznanje ili najveća revolucija u njegovoj generaciji toga vremena je otkriće da ljudska bića menjanjem stavova u svome umu mogu da promene spoljašnje aspekte svojih života. Takođe on rekao da je najjače oružje protiv stresa naša mogućnost da izaberemo jednu misao pre negoli neku drugu. Mi živimo zaista u stresnom svetu, ali mnogo više tom stresu doprinosi ne realna situacija, nego naše posmatranje, naše tumačenje tog života i tih događaja. Imate ljude
evo na slici, koji su na prvom mestu, doživjeli su uspeh, a ipak se ne raduju. A neko je doživeo treće mesto da osvoji, pa nije to neki uspeh, ali više se raduje nego li osoba koja je doživjela veći uspeh od nje. Zašto? Nije problem u postolju i mestu na kome ste, nego u vašem umu. Da li ste zahvalni za sve, pa i za vazduh, pa i za novi dan, pa i za priliku da se takmičite, priliku da uopšte budete tu i da ste aktivni fizički. Evo jedne ruže koju žena nalazi i raduje se, skače od sreće, a druga u ružičnjaku, oko nje ruže, ali ona nesrećna i nezadovoljna. Znate, mnogi ljudi misle da su nesrećni zbog onoga što trenutno nemaju, a za čime jako čeznu. To je laž. Mi smo nesrećni zato što nismo zahvalni za ono što već imamo. Nismo zadovoljni onim u čemu smo već. A kada je takva situacija, znajte da ni nećemo biti oduševljeni, srećni kad dosegnemo ono i dobijemo ono za čim čeznemo i mislimo da će nam to doneti sreću. Mi ljudi neprekidno vodimo računa o tome šta nam se dešava, šta to znači za nas što nam se dešava, ali i šta bismo mogli da uradimo povodom toga. Ovo drugo, šta to znači za nas, je ključno kada govorimo o ovoj večerašnjoj temi. Zato što, zavisno od toga kako gledamo na ono što nam se dešava, to što se dešava imaće takav i uticaj. Mi ljudi smo bića koji imaju stavove, o svemu imamo stavove. Sve vrednujemo, naše iskustva, druge ljude, objekte, ideje. Jednostavno stavovi su prirodna stvar za nas, ljude. Mi smo bića stavova. Mi ne da samo imamo stavove o lepoj slici, nego imamo stavove o ukusnoj hrani ili neukusnoj hrani, o jednoj ideji filozofskoj, duhovnoj, kakvoj god. Jednostavno mi sve vrednujemo, vagamo, analiziramo. Da li je to dobro, da li je to loše, da li je to nešto poželjno, nešto što treba izbjegavati. Mi smo bića stavova. Jedna žena koja se zove Carol Dweck napravila je revoluciju u savremenoj psihologiji. Ona je željela da ispita kako neuspesi utiču na nas, ljude. Sprovodila istraživanja, eksperimente nad decom i u tim eksperimentima koje je sprovodila namerno je decu izlagala teškim zadacima koji su imali poteškoće da rade. Podelila je decu na dve grupe. Jednu decu u prvoj grupi neuspeh je podsticao na ulaganje većih napora i na veće angažovanje. A druga grupa dece je izbjegavala teške zadatke zbog straha od neuspeha. Ono što je nju začudilo dok je radila te eksperimente je pitanje kako to da su neka deca reagovala pozitivno na teškoće. Kako to, šta se to desilo s tom decom da su ona, kada su na neki način doživjela neuspeh, još više su onako krenuli da se trude i da se angažuju i ulagali su veće napore. Šta se to dešava sa decom tog tipa? Kako neko može da voli neuspeh, pitala se Carol Dweck. I primetila da postoje dve grupe đaka. Jedna kad se suoči sa neuspehom, oni teže da vide testove onih koji su uradili gore od njih zadatke. Zašto takva deca to rade? Zato što žele da se uteše, da misle i veruju da ima gorih od njih. A druga grupa dece su deca koje su tražila da vide zadatke onih boljih od sebe. Zašto? Zato što njima nije bilo bitno da budu bolji od nekog drugog, nego im je bilo bitno da nauče kako se zadatak radi. Očigledno je ona uvidjela razliku između ove dve grupe dece. Zašto je to važno? Vidjet ćete sada. Ona je otkrila da postoje dve vrste stavova, dve vrste uma kada su deca u pitanju. Otkrila je dva različita mentalna stava koja dovode do potpuno drugačijih životnih priča i iskustava u životu. Ona ih je nazvala trajni mentalni stav i razvojni mentalni stav. Trajni mentalni stav je stav u kome mi verujemo da naši kvaliteti i sposobnosti nisu uklesani u kamen. Ili ih prirodno imate ili ih nemate. Ne, to može, znači obično osobe koje imaju trajni mentalni stav, one veruju da su kvaliteti i sposobnosti uklesane u kamen, ili ste pametni,
ili ste glupi, jednostavno ne možete da se promenite. Sudbina je takva, rekli bi ovi ljudi. Druga grupa ljudi veruje da, njih naziva Carol Dweck ljudima koji imaju razvojni mentalni stav, oni veruju da vaši osnovni kvaliteti koje prirodno posjedujete se razlikuju međusobno među ljudima, ali vi možete da ih kultivišete i da ih razvijete kroz lično zalaganje. Ljudi sa ovakvim stavovima su motivisani uprkos susretu sa neuspesima i veruju u mogućnost promene i napretka. Oni ne teže da uspeju u životu samo. Oni teže da se razvijaju, da uče, da napreduju, a ne samo da postignu neki cilj i uspeh. Jedni su zaključani, a drugi su skloni razvoju. Deca sa razvojnim mentalnim stavom oslobođena su da rastu i da se razvijaju. U duhovnom smislu gledano, ova deca rastu u okruženju blagodati. Niko im ne kaže ti si nikakav, ništa od tebe neće biti. Roditelji ove dece kažu, nije dobro, sine, to što si uradio. Loše to što si uradio. Moraš da se trudiš. Ti imaš potencijala. Samo uloži napor i desit će se stvari. Ali dok se ne dese, tata te i dalje voli, mama te i dalje voli. Ne volim te zbog ocena ovakvih i onakvih. Volim te zbog tebe. Sete se blagodat. I takva nezaslužena ljubav koja ne zavisi od uspeha stvara u deci iskustvo blagodati. Ona mogu da rastu. Ona imaju takozvani razvojni mentalni stav. Dok deca sa trajnim mentalnim stavom veruju da su takva kakva su i ne mogu da se promene. Kako ovo se dalje pokazuje u životima ove dve grupe? Ovi koji su zatvoreni sa trajnim mentalnim stavom, koji ne žive psihologiju blagodati, oni pokušavaju da dokažu da su dobri. To rade i u braku, i u školi, svuda, u odnosima sa ljudima. Oni skrivaju svoje nedostatke i zato izbegavaju teške zadatke, izbegavaju situacije u kojima potencijalno može da se vidi neki njihov nedostatak i biraju samo one prijatelje koji im podižu raspoloženje. Dok ljudi koji, ja bih rekao, žive psihologiju blagodati, koji odrastaju u takvom okruženju i koji imaju, kako bi Carol Dweck rekla, razvojni mentalni stav, oni se trude da budu sve bolji, ali ne zato što će tako više vrednovati sebe, nego jednostavno zato što oni imaju draž u tome da napreduju, da uče, da se razvijaju. Oni priznaju i prevazilaze svoje nedostatke veoma lako i biraju one ljude za prijatelje koji će ih navesti na dalji razvoj. Znači, ljudi koji su ovakvi, oni nemaju problem da se takmiče s ljudima. Oni biraju prijatelje na taj način što će izabrati uvek i pametnije, i bolje, i možda emocionalno zrelije, jer žele da ljudi koji su sa njima ih povedu u još veći razvoj. Dok sa onom prvom grupom to nije slučaj. Howard Gardner, poznati psiholog iz oblasti sposobnosti, jednostavno rečeno inteligencije u psihologiji, je bio psiholog koji je bio poznat po tom svom istraživanju ljudske inteligencije. I on je radio jedno istraživanje analiziranja izuzetnih pojedinaca kroz istoriju koji su ostavili neki trag. I analizirajući njihove biografije ili autobiografije, razne podatke, IQ testove i slične stvari, on je otkrio da pojedinci koji su izuzetni imaju posebnu sposobnost da identifikuju svoje prednosti i svoje mane. I takođe imaju sposobnost da svoje životne nedaće i neuspehe, možemo reći, pretvore u svoje buduće uspehe. I pošto je on psiholog koji se bavi analizom inteligencije i sposobnosti, on kaže postoje dva značenja sposobnosti. Sposobnosti koje vidimo kao trajne, tako obično na inteligenciju gledaju oni sa trajnim mentalnim stavom. Ili sposobnosti možemo gledati kao na razvojni potencijal, dakle vi imate nasleđenu neku inteligenciju, neku količinu IQ, kako bismo mi rekli, ali vi to možete da razvijate kroz kultivisanje, kroz vaše životne okolnosti, kroz razvoj, kroz zrelost, interakciju sa okolinom i ljudima i sadržajima koji vam se nude u okolini. Svako od nas, kaže Carol Dweck, rođen je sa jakom željom za učenje. Bebe se ne odlučuju da odustanu kada padnu dok uče hod. Ne trude se odnosno ne pokušavaju da
odustanu kada padnu, kada vide da im je preteško, niti smatraju da je vredno truda. Nastavljaju da padaju, da ustaju i desi se usvajanje nove osobine, kao sa govorom, tako isto i sa hodanjem. I ono što je zanimljivo u razvojnoj psihologiji, prepreka je jak podsticaj za pojavu novog kvaliteta, veštine ili sposobnosti. Zato možda nema previše velikih ljudi u današnje vreme. Naša deca i mi možda mlađi, koji sad imamo svoju decu, odrastali smo u suviše letargičnim okolnostima, gde nije bilo neke prepreke, gde nam je sve dato na izvolte. Nismo se trudili mnogo i onda nam je teško kad naiđemo na neku prepreku, na neki stepenik. Mi ne shvatamo da prepreka u koju udarimo, ona nas motiviše i podstiče da krenemo da rastemo, da prevaziđemo svoje trenutne sposobnosti. Ljudi koji se bave sadnjom paprike, ja sam srećan što mogu sa vama da pričam, jer Makedonci su poznati po paprici, paradajzu, predivnim nekim kulturama biljnim koje se sade. To je zemlja sunca, ja je zato volim i jedva čekam ponovo da dođem uživo u Makedoniju. Volim i ajvar iz Makedonije, nijedan drugi neću da jedem, jer on ima poseban kvalitet. Znači, kada ljudi sade paradajz ili papriku, kada uzmete da sadite, ja sam sadio i sadim i volim poljoprivredu, ako non stop zalivate biljke sa previše vode, šta će s biljkama da se desi? Koren će da bude plitak i biljka neće biti jaka da izdrži nevolje, muke, neke patogene mikroorganizme, vetar ili šta god. Ona će širiti koren, neće ići u dubinu. Kad vi polijete biljku, ali je neko vreme ostavite bez vode, ona se trudi da probije dole sa svojim korenom u dubinu, da nađe izvor vode i tada biljka postaje zdravija, krepkija i izdržljivija. Tako i s nama ljudima. Što više nailazimo na prepreke i muke u životu, na ograničenja, mi više rastemo, više ojačavamo. Carol Dweck je radila i neka istraživanja u kojima je analizirala mentalni stav i depresiju. I uočila je da ljudi koji imaju trajni mentalni stav, koji veruju da je sve datost, da ne možete da se menjate, koji su skloni da se uzdaju u uspeh, da čeznu za uspehom, a ne za rastom, i koji kada padnu ne misle da može da se nastavi dalje, ti ljudi su imali više nivoe depresije. Kod takvih pojedinaca njihove prepreke i neuspesi su u njihovom umu predstavljali dokaz da su nekvalitetni, da su bezvredni. Što su depresivniji bili, oni ljudi sa razvojnim mentalnim stavom, takvi ljudi su još više truda ulagali i više su se trudili oko svog svakodnevnog posla. Znači, oni ljudi koji su imali razvojni mentalni stav su takođe padali u očajanja, nekada u tugu, u depresiju, ali za razliku od ovih prvih, mnogo više napora su ulagali. Kada su ljudi, ti iz obe grupe, bili poučavani mentalnom stavu koji je razvojni, oni koji su imali trajni mentalni stav potpuno su promenili način reagovanja na depresiju i mnogo brže su izlazili iz depresije. Analitičari i istraživači koji su se bavili depresijom otkrili su da je osnova depresije osjećanje bespomoćnosti. I otkrili su jedan fenomen koji su nazvali naučena bespomoćnost. Šta je to? To je stanje pesimizma koje se javlja kada negativni događaj pripisujemo stabilnim, unutrašnjim i globalnim faktorima. To je način na koji sebi objašnjavamo zašto se desio negativni događaj. I kada čovek koji doživi neuspeh, kada je taj čovek uveren da akcije koje bi preduzeo neće dovesti do željenih efekata i ostvarivanja zacrtanog cilja, tada kažemo za takvog čoveka da on ima naučenu bespomoćnost ili da je on u stanju naučene bespomoćnosti. On neće da ulaže napore. On se predaje i ostaje tako zarobljen. Naučena bespomoćnost je termin koji su eksperimentatori prvi put upotrebili još davne 67. godine. Oni su pse izlagali blagim elektrošokovima i te elektrošokove psi nikako nisu mogli da izbegnu. I nakon nekog dužeg vremena psi bi odustajali od bilo kakvog pokušaja da ih zaustave. Ovakav način njihovog reagovanja je nazvan naučena bespomoćnost. Kasnije su to počeli da rade sa studentima, dajući im teške zadatke i onda lake zadatke, pa su ljudi koji su bili razvojnog mentalnog stava mnogo lakše rešavali
u narednoj fazi zadatke, dok su oni sa trajnim mentalnim stavom mnogo teže rešavali. Zašto? Zato što ih je prethodni neuspeh na težim zadacima obeshrabrio. Razlog javljanja negativnog događaja, kada čovek razmišlja zašto se to desilo i kada te razloge pripiše sebi, nekim svojim osobinama i kada kaže te osobine će biti uvek iste u svako doba i u svakoj situaciji, to je nešto što se neće menjati, tada će čovek najverovatnije doživeti naučenu bespomoćnost, a svakako i stanje depresije. Sjetite se Armstronga, on je imao rak, niko nije verovao da može dalje da se bori, da uspe u tom sportu, međutim on je ponovo seo na biciklu i prvi put kad se takmičio na velikom takmičenju, on je doživeo da je završio na 14. mestu. Da je imao trajni mentalni stav, on bi odustao i rekao to je to. Međutim, on je nastavio da se bori i kasnije osvojio prvo mesto. Novak Đoković, poznat na Balkanu, naročito kod nas u Srbiji, on je ikona srpskog sporta. Svi se kunu u njega, vole ga, uživaju da ga gledaju, on je osvetlao obraz Srbiji, prvi u svetu, najveći u istoriji belog sporta i tako dalje i tako dalje. Ljudi se oduševljavaju njime, ali kada pitate ljude šta je to tako veliko u Novaku, oni će kazati on je prirodni talenat. Znači šta ljudi izražavaju na taj način? Oni veruju da je taj uspeh koji on doživeo jednostavno posljedica njegovog talenta, a ne njegovog zalaganja i uspeha. Zašto tako ljudi veruju? Zato što imaju trajni mentalni stav. I takvi ljudi kada Novak padne, recimo, evo jedan primer, pao je u jednom trenutku svoje karijere, odmah su ljudi odustajali od njega. Govorili su, on je upao u neku sektu, počeo da jede samo biljke, tako mu i treba. Međutim, Novak, za razliku od ovih pomenutih ljudi, nije imao taj trajni mentalni stav. On je verovao kao što mu je pao, tako može i da ustane. Taj pad ne govori o njegovom kvalitetu, već o trenutnoj slabosti i on to može da prevlada. I prevladao je i došao je na sam vrh iznova i još više se tu, možemo reći, usidrio i ugnezdio na tom prvom mestu. Đoković je možda to što jeste zbog svog mentalnog stava, prilikom koga on više i u okviru koga više veruje u trud i rad nego li u datosti. Možda zato što imamo trajni mentalni stav, možda zato što nismo u psihologiji blagodati, možda zato se divimo talentima, verujemo da su naši miljenici sportski nadprirodna bića, a ne verujemo da je to što oni rade i doživljavaju posljedica jakog rada i jakog truda. Carol Dweck je rekla jednu zanimljivu stvar. Vrh je tamo gde ljudi sa trajnim mentalnim stavom celog života čeznu da budu. Ali kuda oni sa razvojnim stavom stignu kao nus proizvod svog entuzijazma u onome što rade. Znači šta je cilj ljudima s trajnim mentalnim stavom? Uspeh! Meni je bitno samo da uspem. Ja želim da to ostvarim, želim da se popnem na to postolje. I oni pokušavaju da dođu na taj vrh. Ali oni koji imaju razvojni mentalni stav jednostavno prirodno dođu na taj vrh jer imaju entuzijazam, uživaju u onome što rade. Jedan od poznatih sportista na svetu, jedan od najpoznatijih, Michael Jordan, ljudi kada njega vide kažu on je genije, on je ubica, kažu razbija kako igra tada kada je igrao, sada je u penziji. I kažu on je jednostavno Bog među ljudima. I definitivno i oni, Novak i mnogi sportisti imaju talenat. To je nemoguće bez toga funkcionisati. Ali nekako kao da je teško nama da prihvatimo da je ključna sila u Jordanovom životu jak rad i trud. Pogledajte šta je on za sebe rekao. Mentalna čvrstina i srce mnogo su moćniji od nekih fizičkih prednosti koju možete da imate. Ljudi veruju u prirodni talenat kao presudan, ne veruju u važnost truda, ne traže pomoć jer je to prema njima slabost, ne analiziraju svoje nedostatke niti rade na njima. I često mnogi prirodni talenti u sportu propadnu jer su se oslanjali samo na talenat, a ne na trud i na rad. Saslušajte sad ovo, možda niste to znali.
Jordan je izbačen iz košarkaškog tima fakulteta na kome je bio. Nije bio uvršten ni u tim drugog koleča za koji je hteo da igra. Nisu ga uzela ni dva prva tima koja su imala pravo na njega na NBA draftu. Jednostavno ga nisu želeli. Kada ga vidimo, mi mislimo da je on Michael Jordan oduvek bio. Michael Jordan sa velikim slovima. Ali on je tada bio Michael Jordan, mali Michael, nepoznati Michael. Jedan trener u Severnoj Karolini koji je radio sa njim, gde je trenirao, bio je zapanjen njegovom voljom da radi napornije od ostalih. Čak je bio i ekstremno poznat u NBA-u i u to vreme nastavio je da istrajno vežba, pa je pomoćni trener Bullsa John Buck njega nazvao genijem, ali genijem koji stalno, uporno poboljšava svoju genijalnost. Znate ko je ovo? Ovo je Vilma Rudolf, najbrža žena planete. Osvojila je 3 zlata na olimpijskim igrama u Rimu 1960. godine. Evo nje kako drži medalje i slušajte šta ona kaže. Želim samo da me se sećaju kao jedne vredne i uporne žene. I vi biste sad rekli, pa šta ima veze, bila je talenat i lako je njoj da kaže vredna i uporna, u stvari to je talenat. Ajmo malo o njoj. Prevremeno rođena, u 4. godini za malo da umre od dvostruke upale pluća, imala je šarlah, imala je dečiju paralizu iz koje je izašla sa paralisanom levom nogom. Evo je malo mutna slika sa vaše desne strane, nje sa iskrivljenom nogom. 8 godina išla na teške fizikalne terapije, sve do 12. godine, kada je odbacila protezu. Na kraju krajeva, posle svih uspjeha koje je postigla, otkriva šta je njena sila bila u životu. Ona se nije predavala. Ona nije verovala da neuspesi, okolnosti su njena sudbina i govore o njoj i definišuje. Ne, ona je verovala da je trud i zalaganje nešto što je na njoj i ka čemu ona može ići i što može proizvesti takvu situaciju da ona uspe ipak u životu. Moj otac veruje da urođeni talenat nije ništa, da je uspjeh 99% posljedica napornog rada i ja sam saglasna sa njim. Ovo kaže Žužu, jedna od 3 ćerke poznatog čoveka koji se preziva Polgar. Cela Polgar porodica je poznata šahistima. I ova žena izražava šta je to što je doprinelo da ona ima uspjehe, to je vaspitanje koje je primila od oca. Oca koji nije verovao u datosti, već je verovao u trud i u rad. I tu dolazimo do jedne važne stvari kada je vaspitanje u pitanju i naša deca. Mi smo spoljašnji svet svoje dece, mi roditelji. I zato je roditeljstvo i vaspitanje veoma velika odgovornost. Roditelji svakom svojom rečju, postupkom mogu da pošalju svojoj deci poruku koja je trajni mentalni stav, koja kaže, evo recimo ovde primjer, ovaj otac, on kaže svome detetu, slušaj, ti si osoba koja ima nepromenljive osobine i ja sada izričem sud nad tobom. Ti si loš. Tako deca prebivaju u tom trajnom mentalnom stavu i taj stav kasnije koriste u svom životu. Taj stav ih vodi kroz njihov život i čini da doživljavaju patnju. To nije blagodat. Mi nismo stvoreni da tako odgajamo svoju decu. Naša deca trebaju prihvatanje, bezuslovnu ljubav, bez obzira da li su uspešni ili nisu. Jedino u takvoj ljubavi ona mogu da rastu. I mi smo pozvani da im to ponudimo. Dok deca mogu također da prime i kao ova mama što to čini, jedan pozitivan uticaj. A to je, sine, pogrešio si, ovo ti nije dobro, ali nema veze, to te ne definiše. Ja te volim i pogrešio ili ne pogrešio. Ali hajde sebe radi, prevaziđi sebe, poslušaj me, promeni ovo kako si do sada radio zadatke i vidjet ćeš, uspećeš. I deca tako nemaju negativnost prema samima sebi, ne veruju da su oni nešto manje vredni, već veruju da zalaganjem stvari mogu da se promene. Ali pre zalaganja oni veruju da su voljeni takvi kakvi su. To je blagodat, besplatni dar ljubavi, besplatni dar prihvatanja. Deca vole pohvale i danas, naročito moderna psihologija savjetuje da dosta hvalimo decu, da ih nikako ne kritikujemo. Ja sam izuzetno protiv toga, nisam protiv pohvale, znači treba da hvalimo decu, ali treba da znamo šta da hvalimo. Ne trebamo da hvalimo njih. Ti si divan, ti si strašan, ti si
legenda, tvoja inteligencija neverovatna, tvoje sposobnosti su, pa ti si Bog. Ne, to je katastrofalno ako radite. Mi treba da pohvalimo njihov trud i zalaganje, napor i ulaganje napora u njihovom ponašanju i životu. Kada hvalimo njihove sposobnosti, mi im stvaramo samopoštovanje i neku vrstu sigurnosti koja je na staklenim nogama, koja će pući onog trenutka kad dožive neuspeh. Ako uspeh deci znači da su pametna, onda neuspeh za njih znači da su glupa. To je trajni mentalni stav. Roditelji koji veruju da će pohvalom dečijeg intelekta i talenta moći da deci uliju veće samopoštovanje, oni zapravo čine sasvim suprotno, izazivaju suprotan efekat. Vezuju svoju decu za uspehe, deca čeznu da uspeju, da imaju lajkove, da budu velika i onda kada ne uspeju, padnu. Ovamo uzleću do visine, zadovoljni su sobom i čim dožive neuspeh, padnu i veoma se teško podignu. Veoma je važno da živimo blagodat i da ponudimo svojoj deci blagodat. Zašto je to važno? Važno je zato što će nam to pomoći da naša deca budu radosna, da budu srećna i da budu sigurna, da imaju dobro, ispravno samopoštovanje. To je veoma, veoma važno. To vam je najvažnije nešto što možete ponuditi svojoj deci kao jednu sigurnu bazu na kojoj mogu da rastu. Vaspitanje se prenosi iz generacije u generaciju i toga moramo da budemo svesni. Međutim, kad sazrimo, mi kao ljudi, mi možemo da kažemo stop nekim destruktivnim konceptima koje prepoznajemo da smo dobili iz onih prethodnih generacija u našem lancu porodičnom. I mi ličnim primjerom možemo da odbacimo to i da na one druge ne nastavimo da prenosimo takve destruktivne koncepte, već da zaustavimo to odsustvo blagodati i da onima koji idu za nama ponudimo blagodat, psihologiju blagodati. Da ako su meni govorili dobi dobre ocene pa ćeš da dobiješ nešto, ja ću reći stop, ne želim to da radim od svoje dece. Ne želim da mi se deca kroz život sutra dan prodaju i da pokušavaju da uspeju da bi sebe cenili, da pokušavaju da zarade, da mogu da kupe, da bi tako sebe cenili. Hoću da ih naučim blagodati. Sine, kćeri, volim te sa svim kečevima. Jednako kao što te volim s peticama. Ja te volim zbog tebe same. Jednostavno ti si moje dete. Ali sebe radi, uživanja životnog radi. Stekni sposobnost učenja, saznavanja, jer u saznavanju, učenju, napredovanju je radost. Mi smo stvoreni da se razvijamo, da rastemo. Nismo stvoreni da živimo samo trenutke. Mi smo stvoreni da živimo čitav život i da čitav život bude zadovoljstvo, spokojstvo i ispunjenost, čak i kad doživimo neuspeh. Deca koja žive u porodici u kojoj su roditelji zaustavili negativni sled u prethodnim generacijama su deca koja su veoma blagoslovena. Eto i u poslu. U nekom vodstvu firme imamo ta dva različita stava. Neko može da bude toliko blagodatan za svoje zaposlenike, da može biti veoma, kako bih rekao, ne strog, nego otvoren, da disciplina bude tu, da bude konkretan, čak da nekad uputi kritiku koja je konstruktivna, ali da stvara okruženje blagodati. Vi ste moji radnici, vi ste meni najbitniji. Ja nisam tu da likujem nad vama, ja sam tu da vaš kako bih rekao, razvoj podbunim, da vam omogućim da rastete, da vam napravim kao šef u firmi okruženje da budete prihvaćeni, da budete voljeni da se razvijate. Takve firme su zanimljivo najjače, koje gaje razvojni mentalni stav i razvojno karijerstvo. Dok imate firme u kojima menadžeri, predsednici nekih konzorcijuma i raznih stvari zloupotrebljavaju druge ljude i firmu koriste da bi dokazali sebe, da bi postigli uspehe i uništavaju druge ljude oko sebe i time stvaraju na neki način negativnu atmosferu. Takve firme idu nadole. Tako da tu se vidi vrednost stava i psihologije koju gajimo u firmi. A ljubav, šta s ljubavlju? Vrlo slične stvari. Kada su međusobni odnosi u pitanju, mi možemo imati trajni mentalni stav ili razvojni mentalni stav u odnosu na 3 stvari.
možete verovati da su vaši kvaliteti trajni ili se mogu razvijati, možete verovati da su partnerovi kvaliteti trajni ili se mogu razvijati i možete verovati da je kvalitet samog odnosa trajan i nepromenjiv ili se može razvijati. Znate zašto su brakovi naših deka, baka i ranijih generacija više uspevale? Više uspevali. Zato što su ljudi s ranijih generacija verovali u popravljanje starih stvari, a ne u to da je važno da kupimo odmah nove. Mi smo generacije koje ne žele da popravljaju odmah stvari koje su problematične, menjamo novima. Nažalost, to radimo i sa ljudima. Ljudi koji imaju razvojni mentalni stav veruju da kvaliteti koje oni sami imaju ili njihov partner ili sam taj odnos koji su započeli je promenjiv i on može da se razvija. Vi možete da se promenite i poboljšate, partner takođe, ali i sami vaši odnosi. Svi ste sposobni za promenu i razvoj i ne postoje datost. Međutim, oni sa trajnim mentalnim stavom će reći kada počnu problemi u odnosu, nije to onaj koji mi je suđen. Zašto tako ljudi razmišljaju? Zato što veruju u datost. I onda kad jedan brak sruše ili jedan odnos, oni kažu idem dalje da nađem onog pravog, onu pravu. Pa vide nekoga, desi se neka hemija, kaže konačno sam srećan. I posle par godina i taj odnos se sruši. Nije problem u odnosu, nije problem u onom drugom, već u mom pogrešnom stavu i mojoj pogrešnoj psihologiji. Ljudi koji imaju mentalni stav ne mogu da oproste ni sebi, ali ni drugima. I da bi se poboljšao taj odnos, treba da se promeni mentalni stav, treba da se promeni psihologija. Mnogi ljudi pate zato što imaju ne loš brak, nego imaju loš stav, žive lošu filozofiju života. Lošu filozofiju života. Jedan psiholog, psihoterapeut Aaron Beck je otkrio koliko promjena mentalnog stava može da pomogne ljudima koji su se mučili sa depresijom, koji su se mučili sa anksioznošću. Promjena stava njihovog prema životnim okolnostima dovela je do njihove promjene u iskustvu životnom i poboljšanju emocionalne situacije. Pobedili su depresiju, prevazišli neke unutrašnje emocionalne probleme, onda kada su naučili da pozitivnije gledaju na stvari i da ispravnije tumače ono što im se dešavalo. Prestali su da preterano burno reaguju na neke stvari koje su im se dešavale. Gledali su život pozitivnije, promenili su životnu perspektivu, naočare koje su do tada imali. Jednostavno promenili su svoj stav. Nisu više osuđivali sebe u tom unutrašnjem razgovoru sa samim sobom, nego su hrabrili sebe i na neki način su promenili način tumačenja okolnosti. Same okolnosti su ostali iste, ali su oni drugačije na to gledali. I jedan drugi psihoterapeut, osnivač pravca kognitivno-behavioralno-racionalne teorije, on je otkrio, Albert Ellis se zove, da nama najviše problema stvaraju iskrivljena razmišljanja. Znači, mi kada verujemo pogrešno, tada će i naš životni problem biti veći. Znači, on će reći u ovom ABC modelu da nije aktivirajući događaj taj koji nam stvara probleme, neka stresna situacija ili neki problem u međuljudskom odnosu, već naša verovanja u svemu tome što nam se dešava. To verovanje će dovesti do posledica u našem životu. Postavljamo pitanje šta je u suštini ono što nas čini radosnim ili tužnim. Setimo se na početku onog slajda. Pa to nisu okolnosti, već naša uverenja i iracionalna ubeđenja su ta koja nam kradu sreću, a ne spoljašnji događaj. Mi nismo limitirani ni genetikom, ni inteligencijom, ni nekim stvarima. Mi možemo da rastemo ako verujemo u to, ali da bi rasli, podloga na kojoj će se desiti, koja će proizvesti rast, je podloga blagodati. Da živimo život besplatnog prihvatanja, besplatne ljubavi, nezasluženih darova koje primamo od Boga ili od ljudi koji su božanski nadahnuti, koji žive sami psihologiju blagodati. I kada živimo u takvim okolnostima, tek tad je moguć rast. Ako stalno pokušavamo da budemo dobri, da uspemo, da uradimo ovo, ono da bi me volili, znajte, to je ropstvo.
To je odsustvo blagodati i na tom tlu, na toj vrsti zemljišta ništa neće rasti. Samo će zakržljavati. Postoje dva carstva, dve filozofije. Jedno je carstvo tuge, carstvo u kome verujete da imati, posjedovati, to je ono što vam daje vrednost. Takvi ljudi su agresivni, žele da steknu, da dožive uspeh. Kad dožive uspeh, oni su ponosni, gordi, oholi i to im pokazuje da žive jedan bolestan sistem. Ali sve to vreme, iako su uspeli, oni imaju anksioznost, uplašeni su da sutrašnjica i budućnost ne donese neuspeh. Zašto se plaše neuspeha? Pa zato što prema njihovoj filozofiji oni veruju da neuspeh znači propast i gubitak lične vrednosti. I ne čudi što takvi ljudi doživljavaju vrlo često depresiju. Druga filozofija, drugog carstva je carstvo radosti, filozofija svrhe postojanja, filozofija bivanja u zajednici bezuslovnoj sa onim drugim, pripadanja nekome i da neko tebi pripada. U toj filozofiji ja sam isto fokusiran da uspem, zalažem se, trudim se, radim, ali ne da bih samo uspeo, nego da bi moj uspeh bio na blagoslov drugome. I ja sam zato ne ponosan kad uspem, nego zahvalan. Ja sam psiholog, ja držim predavanja, saznao sam mnoge stvari, ali me to ne dovodi u oholost, nego u radost, zahvalnost. Ja sam zahvalan Bogu što imam priliku da sve to što znam mogu da podelim sa ljudima i mogu da budem na blagoslov ljudima. I ja imam poverenje kad sam na vrhu, kad sam na prvoj onoj stalažici ili kako se to kaže na postolju. Ne plašim se da će izgubiti to prvo mesto. Baš me briga. Ako ga izgubim, šta me briga? Ja ću na tom drugom, trećem ili ko zna kom postolju života i dalje da se trudim isto. Da budem na blagoslov ljudima i da živim blagodat. Da im pokažem da sve što radim, ne radim da bi mi se platilo, nego zato što sam zahvalan za bezuslovnu ljubav koju primam svakoga dana. Tako činim u odnosu sa decom, u odnosu sa ženom, sa drugim ljudima. I kada doživim neuspeh, a doživljavam ga često, kao i svi ljudi na ovoj zemlji, ja nisam depresivan, ja sam zadovoljan. Kako možeš da budeš zadovoljan kad doživiš neuspeh? Pa zato što znam da kada padnem, Bog me ne voli manje zbog toga. Bog me voli jednakom strašću, ljubavlju i požrtvovanošću. Jer voli mene, zbog mene ili zbog svoje ljubavi, a ne zbog nekih uspeha i darova ili sposobnosti. Takav život kad živite, vi ste zaštićeni od čega? Od depresije, evo je ovde, ako vidite, samo sekundu. Jel vidite moj pokazivač? Od depresije, od agresije smo zaštićeni, od anksioznosti. Wow! Pronašli smo lek. Lek protiv agresije u koju tone čitav svet zbog nezadovoljstva, krizom koja nas nalazi. Wow, anksioznost, najčešće psihološko obolenje, odnosno poremeće, odnosno slabost. Znači, od nje sam zaštićen ako sam u blagodati. I od depresije. Mene ne definiše neuspeh, ja sam dete Božije. On me voli zbog mene samog, zbog svoje ljubavi. I ne moram da se šminkam pred njim. Ne moram ni pred mužem, ni pred ženom, ni pred detetom. Ja vredim. Ja vredim. Sam po sebi, ne zbog svojih karakteristika i nekih sposobnosti uspeha, već zbog jedne druge stvari. Pogledajte koja je to stvar. U Božjoj reči Bog opisuje sebe na sljedeći način. Bog koji je bogat u milosti, za premnogu ljubav svoju koju ima prema nama i nas koji smo bili mrtvi od grehova svojih, oživeo je s Hristom. Blagodaću ste spaseni. Blagodaću ste spaseni kroz veru. To nije od vas. To je poklon, dar Božji. Bog nas spasava svojom ljubavlju i žrtvom koju je iz ljubavi prineo za nas. Žrtvom Gospoda Isusa Hrista. To nam ne daje zato što smo zaslužili zbog svojih dela. On nam to daje jer nas voli zbog svoje ljubavi koja je preobilna u njemu prema nama. Blagodat, nezaslužena ljubav. To treba da promeni moj način na koji gledam na sebe. Ljubav, a Bog je ljubav, je strpljiva. Ljubav je dobra.
Ljubav ne zavidi. Hajmo tu ljubav da zamenimo rečju Bog. Bog je strpljiv. Bog je dobar. Bog ne zavidi. Bog se ne hvali sam sobom. Bog se ne pravi važan. Bog nije nepristojan. Bog ne traži svoje. Bog nije razdražljiv. Bog ne pamti zlo. Bog se ne raduje nepravdi. Bog se raduje istini. Bog sve štiti. Bog sve veruje. Sve mu se nada. Sve trpi. Bog je večan, on nikad ne prestaje. A samim tim ne prestaje ni njegova ljubav, ne prestaje ni njegova blagodat, ne prestaje ni kad padnem, ne prestaje ni kad sam uplašen, ne prestaje ni kad sam neuspešan, ne prestaje ni kada prestane tuđa ljubav. Blagodat je stalna, ta nezaslužena ljubav Božja, nezasluženo delovanje Božje u mom životu. Ona ne prestaje i ona je tu i kad padne. Ta blagodat, ta nezaslužena ljubav treba da me promeni, treba da izbaci iz mene strah da ću ostati sam, treba da izbaci iz mene gordost koja čini da se ja takmičim sa mužem, sa ženom, sa prijateljima, sa braćom, sestrama, sa bližnjima, sa daljnjima. Ta blagodat Božja koja je besplatna. Setimo se sunca, setimo se kiše, setimo se vode. Ta blagodat Božja treba da učini da ja rastem u blagodati. Da budem pošten, pravedan, dobar, veran, ne zato što će to da mi Bog uračuna i da mi naplati te sve sav moj trud i rad i da me zbog toga spasi, nego zato što sam već spasen u njegovoj ljubavi i njegovom žrtvom koju on prineo za mene. Takva psihologija u duhovnoj relaciji treba da promeni moj brak, način na koji ja govorim sa bližnjima, način na kojim ja postupam sa njima, način na koji ja komuniciram sa svojom decom, način na koji ja posmatram svoje uspehe i neuspehe. Ako živim u blagodati, ja sam zadovoljan, srećan, od ujutru kad ustanem, a bole me leđa. Iako me bole leđa, zadovoljan sam jer sam živ, a znam da ne zaslužujem. Kada padnem i doživim neuspeh, ja sam srećan i zadovoljan zato što znam da to prihvatanje i dalje traje. I ja ustajem zbog toga i ja nastavljam dalje i pored bola i pored neuspeha zato što sam okružen nezasluženom ljubavlju. I ta ljubav me navodi da uspem, a kad uspem, ja sam zahvalan toj ljubavi jer bez nje ne bih mogao ništa i onda taj uspeh koristim da budem na blagoslov bližnjima i na proslavu Božjeg imena, odnosno Božje blagodati u kojoj i sam stojim. Živimo blagodat. Dozvolimo da nas ta blagodat ili nezaslužena ljubav ispune i da ove sve karakteristike i ti i ja imamo u svome životu. To je najradosniji život koji možemo živjeti na ovoj zemlji. Hvala vam na pažnji. Nemanja, hvala ti za ovo predivno predavanje. Hvala i vama. Ako imate neko prašanje, ja već bi pišao v čatot. Pitanje za Nemanju. Kako može da se promeni mentalni stav kod odraslih ličnosti? Kako to iskrivljeno razmišljanje može da se ispravi? Praktični savjet. Nemanja? Ovako. Kao što sam rekao u jednom trenutku, Carol Dweck koja je analizirala mentalni stav u različitim okolnostima povezan sa različitim drugim psihološkim fenomenima, otkrila je da kod depresivnih ljudi kada im menjate razvojni, odnosno mentalni trajni stav u razvojni, oni počnu da bivaju drugačiji, da su ojačaniji kada je depresija u pitanju. Kako se to radi? Na jednostavan način, jedna od najjačih terapija u psihologiji, terapijskih škola u psihoterapiji je kognitivno-behavioralna. Suština te kognitivne terapije jeste da vam promeni način razmišljanja. Recimo kada govorite o svom braku ili o nekim karakteristikama, šta će vam psiholog reći? On će kazati na koji način te taj stav definiše, tebe i tvoju ličnost i tvoj život.
i vi ćete se vratiti na taj stav koji ste mu rekli i onda ćete sami u zajednici sa njim shvatiti, wow, to je nešto što je potpuno destruktivno, što me vuče nazad, što mi ne da napredujem. Znači, može se promeniti tako što ćemo se uhvatiti u koštac, naučiti da prepoznamo negativne, destruktivne, iracionalne, neadaptivne misli i naučiti da ih menjamo sa mislima koje su dobre, koje su pozitivne. Ljudi često za neke male nezgode u životu kažu užas, katastrofa. Kad kažete katastrofa, užas, to je bezizlazna situacija, zar ne? Možemo naučiti sebe da ne kažemo katastrofa. Ne samo da kažemo, kazati to je posljedica mišljenja. Da naučimo da ne razmišljamo katastrofično. Jeste loše što sam pao ili što sam doživeo ovu nevolju, ali nije to katastrofa. Pa onda kažete sebi, ljudi su još gore stvari proživljavali. Ne treba da budem malodušan, treba da budem zahvalan. Meni su roditelji razvedeni. Dobro, kao meni, na primjer. Eto, meni su razvedeni roditelji. Jedan deo života mogu da verujem, razvedeni su mi roditelji, to je strašno, to je užasno, to mene definiše, ja ću propasti u životu zbog toga, a onda shvatim da ima ljudi koji su živeli ne bez roditelja, u smislu razvedenih roditelja, nego potpuno bez roditelja, u domu za nezbrinutu decu, pa su ipak izašli na pravi put i prihvatili život na jedan pozitivan način. Pa ja treba budem zahvalan. Razvedeni jesu, ali bar sam ih imao. I bar su me učili određenim stvarima i ulagali u mene. Razumete? Promena načina razmišljanja. Jednostavno, praktično rečeno, naučite da prepoznajete destruktivne misli koje idu u pravcu neke autodestrukcije. Znači, sami sebe uništavate tim stavovima i zamenite ih pozitivnim stavovima. I moja neka preporuka je da čovek vaspitava sebe, možda nekad i čitajući takve knjige. Eto, ja sam recimo osoba koja je po svoj prilici imala trajni mentalni stav i meni je jako doprinela Biblija, odnosno Sveto pismo, naročito ljubav Božja koja se vidi u Božjoj reči, da promenim stav. Ja sam shvatio da sudbina ne postoji. Recimo, ranije sam jako verovao u sudbinu i kad god bi se desio neki problem, ja bih rekao to je to, suđeno mi je i uopšte se nisam trudio. Kada sam počeo da čitam Sveto pismo i kada sam vidio da sudbina je nebožanski koncept, Bog stalno kaže izaberi danas kako ćeš misliti, šta ćeš činiti. Ja sam shvatio s poverenjem u Božju reč da je ovo bilo destruktivno i da to treba da odbacim, a da je ovo suština, da je ovo ispravno. I onda sam krenuo pri neuspesima da ulažem napore. Da shvatio sam da ne treba sebe da definišem po nekim mojim karakteristikama, po nekoj mojoj spoljašnjosti, uspesima, lajkovima ljudi. Ma baš me briga šta će ko da kaže. Niti želim da me komentari pozitivni uzdižu, niti želim da me negativni komentari bace u prašinu. I oni to ne mogu ako sam u blagodati. Oni negativni, ja ću ih analizirati, a pa ako su racionalni, ako su ispravni, daj da preduzmem nešto da izmenim svoje ponašanje i da ih uskladim s tim što mi je rečeno. Ako su neadekvatni, ja ću ih odbaciti. Takođe, vezano za pohvalu, neću se uzdizati, jer mene ne definiše to što sam uspeo. Jer sutra da neću uspeti, promašit ću, pogrešit ću. Mene definiše ono vrednovanje kako sam ja vrednovan i procenjen. A to je ono što je Bog uradio za mene. I kad takvu filozofiju imate, odjedanput domino efekat, sve se menja. Način na koji posmatrate brak, način na koji posmatrate svoju decu. Volite ih takve kakvi su. Ne čeznete da oni budu najbolji u razredu da bi se vama divili kao roditeljima i da biste vi više sebe cenili. Ma baš me briga. Ja volim svoje dete. Ja živim za njegovu sreću i želim da do te sreće dođe. A znam da ta sreća, da bi bila tu, ono mora da raste u blagodati i ono u blagodati mora da sazreva u jednu osobu koja voli razvoj, koja voli rast, koja voli promenu i koja svoju vrednost ne zasniva na uspehu, nego na povezanosti sa mnom, sa drugima, sa Bogom. Na ljubav jednostavno rečeno i to ono i pravoj, bezuslovno. Postoji jedna izreka, u stvari nije samo izreka, nego ovdje u Makedoniji često, bar sam ja to doživljavao kao dete, kad su me pitali kakav si đak u školi. Ja im kažem imam 4, 5 i oni me pitaju, a jedinice? Pa nemam. Pa kaže, kako to? Učenik bez jedinice kao vojnik bez puške.
Možda je to u prilog onome što si ti sada pričao, da znači mi moramo decu našu prihvatiti takvi kakvi jesu i te njihove padove, da bi oni mogli sami da svoj karakter izgrađuju. To je jako lepo. Recimo, moj sin je najbolji učenik u odeljenju, svira violinu u muzičkoj školi, drugi razred u muzičkoj školi, pošao je vrlo rano sa 6 godina, profesor kaže da je talenat. Ja vidim kod njega prirodnu sklonost da se osloni i kaže ja sam najbolji učenik u odeljenju. Ja imam talenat, to mi je rekao učitelj da ću biti drugi, ne znam koji tamo velikan. Znači, nama je blisko. Trajni mentalni stav nam je blizak. To je deo naše prirode. To je ono što grešna ljudska priroda nosi sa sobom. Mi nekako nemamo svest o blagodati. Mi čeznemo da osvojimo i ostvarimo neke uspehe. Oni nam se čine kao neka sigurna luka, kao neka bezbedna tvrđava koja nam nudi vrednost. Ali mi, roditelji, ne treba da ostanemo takvi kakvi su oni u detinjstvu, kakvi smo mi bili u detinjstvu. Mi njih treba da naučimo da im ne bude temelj tu, da im temelj bude u odnosu, u bezuslovnom prihvatanju, u zajednici sa Bogom ili sa bližnjima i njihova vrednost je u onome kako ih je Bog procenio, a ne u uspesima. Kada tako vaspitavamo decu, onda će deca sa tim znanjem koje imaju, kvalitetima, biti na blagoslov drugima. Reći će, ne moram ja stalno da dižem ruku, ja znam, hajde da pomognem Branku, Janku ili bilo kome, Igoru, da i on uspe, da i on shvati koliko je lepo znati i koliko lako može čovjek ako na ispravan način funkcioniše da i sam raste i usvaja znanje. I da naučimo decu da im veća radost bude što su pomogli nego što je učitelj rekao ovo nam je najbolji đak u odeljenju. Kada tako razvijate ljude, a to Bog hoće sa svakim od nas, vi imate ljude koji se ne daju kupiti ni prodati, koji ne žive za lajk, koji ne žive za pohvalu, niti ih kritika baca u prašinu. To su ljudi koji stoje, jer im je ljubav bezuslovna koju primaju dala snagu da stoje. Ne ljulja ih like i dislike. Oni žive za vrednost, oni žive za radost, oni žive za ljubav i u toj ljubavi rastu i niko i ništa ne može da ih poremeti. Bog nas sve poziva da budemo u tom sistemu, da prihvatimo i da živimo psihologiju blagodati. Tada će se naši brakovi, koji su možda u našim očima ili očima drugih gotovi da puknu, tada će biti brakovi koji nanovo vaskrsavaju. Naše unutrašnje stanje, mi koji se možda mučimo s depresijom i imamo neku muku, teškoću, životne okolnosti nas uzdrmavaju, dovode do anksioznosti. Kada počinemo u blagodati, kada proživimo i živimo blagodat, bit ćemo vrlo verovatno, ja sam siguran u to, zaštićeni i od depresije, i od agresije, i od anksioznosti. Ali je neophodno da živimo u blagodati. Koliko često? Svaki čas. I zato je neophodno ne samo svoju decu da učimo, nego i mi da se opominjemo da jedina sigurna luka za nas je blagodat. Blagodat nije nešto što treba da nas opusti. Blagodat je ono što baš nasuprot tome treba da utvrdi prave vrednosti i što će nas prirodno, ako mu se predamo, dovesti do uspeha. Zamislite, mene žena voli i kad sam najgori. Ne voli me samo kada sam uspešan, super, fenomenalan. Zar to ne treba da me navede da još revniji, još vredniji, još kvalitetniji budem? Ali sada ne da bi me ona volela, nego zato što me voli. Razumete koja je to razlika u životnoj filozofiji? Potpuna razlika. Gospođica ili gospođa Emilija Razmuska postavlja pitanja šta možemo mi odrasli da naučimo od dece? Pa, pored toga što su ona deca koja brzo zaboravljaju, znači to je jedan kvalitet koji bi mi trebali da imamo, oni kad su jako mali, jako mala deca se ne utrkuju da budu bolji, osim ako ih mi ne učimo da idu u tom pravcu. Trebali bi da tu nevinost u tom pravcu i mi prihvatimo, ali trebali bi da prihvatimo i tu iskrenost i otvorenost. Oni jednostavno pokazuju
da im je potrebna blagodat. Mi nekada onako kruti pravimo se da sve imamo, da smo zadovoljni, a u stvari u dubini srca nama treba da nas neko voli takve kakvi smo. Ima jedna pesma od Dina Merlina koji kaže moj je život kao Švicarska, skoro pa savršen, kao blistavi brilijant, veštom rukom izbrušen. Imam sve što poželim, samo jedno ne, a to je da me neko bar na tren voli takvo kakav sam zbog mene. Ne zbog uspeha, ne zbog lajkova i drugih stvari. Šta on kaže u ovoj pesmi? Možeš da živiš u Švajcarskoj, daleko od Balkana koji je veoma nezgodan sa primanjima i standardom životnim. Možeš da imaš sve, možeš skoro idealno da izgledaš, ali ako ne živiš blagodat kao dete Božije, ti si zarobljenik, ti ne živiš iskustvo deteta Božijeg, živiš iskustvo svemirskog beskućnika koji pokušava sigurnost u dijamantima da nađe, u novoj nekretnini, u novim lajkovima, ali sve to ne pomaže mu da bude spokojan. Naša deca kažu, tata, samo me zagrli. Mama, zagrli me. Hajde mi da budemo takvi, ne tako nezreli infantilni. Hajde da kažemo, Bože, pokaži mi koliko me voliš. Otvori moje oči da vidim koliko sam nezasluženo voljen i pomozi mi da počivam u toj nezasluženoj ljubavi, da bih mogao da rastem, da bih mogao da se razvijem, ali ne da bih tako sebe vrednovao zbog uspeha, nego da bi tu tvoju ljubav, nezasluženu ljubav, proslavio i da bi druge ljude oduševio da pobegnu iz kandži uslovnosti, iz kandži nezadovoljstva, u ralje ili okruženje ili zagrlje ljubavi i spokojstva. To je ono što trebamo i mi da činimo. Jer ipak smo mi, koliko god da smo zreli, stari, i dalje deca. Gospođica ili gospođa Dena postavlja sljedeće pitanje. Verovatno, kako da reši strah od operacije? Jedna od najboljih i najefektivnijih terapija, kao što rekoh, je behavioralno-racionalna terapija, kognitivno-behavioralno-racionalna terapija koja nam pomaže da promenom našeg razmišljanja doživimo oslobađanje od određenih problema, kao što su fobije, kao što su strahovi itd. itd. Šta rade psihoterapeuti koji su kognitivno-behavioralno-racionalnog usmerenja? Oni pokušavaju ljude da nauče i da im pomažu im da uvide koliko su određene misli iracionalne, znači nisu u skladu sa realnošću, i da tako poučavajući ih navedu ih da oni odustanu od misli koje im stvaraju patnju. Ja se plašim operacije. Mora da postoji neka misao koja stvara taj strah, a vezana je za operaciju. To može biti ova misao, ja ne kažem da je to kod vas slučaj, ali čisto da vam plastično prikažem. To može da bude misao, može mi se nešto strašno dogoditi. Šta? Pa da se ne probudim. A onda će terapeut reći, a koliko ljudi se ne probudi na operaciju ukupno od svih onih koji odu na operaciju? I onda idemo ka raciju, ka racionalnoj informaciji. Informaciji koja je statistička, jednostavna, nije izmišljena. 2% ljudi umre na operaciji. Ne probudi se iz, recimo, kako se to kaže, anestezije. Neki se boje da se neće probuditi iz anestezije. 2%, 5%, ne znam koliko je to. To je jako malo. Znači, veća je verovatnoća da će sve biti u redu nego da neće biti u redu. I onda tako lovite koji su to okidači kod vas, koji su to misli koje aktiviraju strah. Trudimo se da te misli odbacimo, ne na silu, nego tako što ćete vi kao razumno biće shvatiti da je to neracionalno, da to nije u skladu sa stvarnošću i onda će i strah nestati. Najčešće su strahovi tu zato što gajimo jedno iracionalno uverenje koje nije u skladu sa stvarnošću. Nadam se da sam odgovorio. Hvala ti. Evo još jedno pitanje. Povezanost između trajnih mentalnih stavova i čvrstoj bezvrednosti. Problem, način rasta ili lenjosti ili strah
kod odraslih ljudi kako da se promeni? Ajmo još jedan put, nisam baš pratio od početka. Znači, povezanost između trajnog mentalnog stava i... Da. I osjećaj bezvrednosti. Aha. I sljedeće pitanje, problem načina rasta ili lenjosti ili straha koji postoji vjerojatno kod odraslih, kako čovjek da se promeni. Donekle si već i odgovorio za tih strahova. I na jedno i na drugo sam odgovorio, ali svakako ću, ajde ovdje ću da gledam u pitanje, da se prisjećam. Znači, trajni mentalni stav jednostavno naučava da to je ideja, ako imate trajni mentalni stav koji je duboko u vama, da uspesi vama pokazuju vašu vrednost, a neuspesi normalno bezvrednost. Međutim, promenom takvih misli, odbacivanjem takvih misli i prihvatanjem drugačije filozofije života, vi sebe vrednujete zbog nekih trajnijih stvari, zbog nekih sigurnijih stvari. Pazite, uspjeh i neuspjeh vrlo je klizava kategorija. Sad sam uspješan u sportu, sutra dana ostanem i neuspješan sam. Šta? Ako sam samo na uspjehu zasnovao svoju vrednost, kad odem u sportsku penziju, ja ću da padnem u depresiju. I imate ljude, zasnovali su svoju vrednost na svom radu, zapošljenosti, kontaktima s ljudima, uticaju i onda odu u penziju i depresija. Mi kažemo penziona depresija. Zato što više nemaju uticaj, niko ih ne zove, nikome ne trebaju. I ako nisu naučili da vrednost zasnuju na nekim temeljnim, dubljim stvarima, oni sebe ne vrednuju. I onda je tu smanjeno samopoštovanje i depresija kuca na vrata i tako dalje i tako dalje. Znači, da bismo promenili osjećaj bezvrednosti, mi treba da promenimo filozofiju života. Znači, mene Bog voli. On me blagosilja, ja sam danas živ, ne zato što sam dobar, nego zato što je dobar Bog. I ja mogu da uživam i počivam u tome i da budem zaštićen od svake lažne vrednosti, lažnog vrednovanja, koje me diže u nebo kad uspem, onda me zakuca u zemlju. Pogledajte samo, to je meni interesantno, analizirajte životne priče velikih sportista. Kaže Tyson, kaže, kad sam bio na vrhu, letao sam u oblacima, bio sam svima bitan. Kada sam, kaže, pao, niko više nije mario za mene. Zašto? Pa zato što većina ljudi ima trajni mentalni stav, ne živi blagodat. Divimo se junacima, želimo da budemo pored njih. Kad oni padnu, kažemo, kome treba luzer? Gubitnik. I taj koji je radio to, taj Tyson je bio gubitnik, luzer, jer je zasnivao svoju vrednost na uspehu i onaj koji ga ceni zbog uspeha, i on je u nekom trajnom smislu gubitnik, jer nije iskusio dobrotu, nezasluženu dobrotu Božiju, nezasluženu blagodat i ne uživa u životu, već se muči. Znači, samo promenom stava i gledanja na sebe vi možete promeniti način na koji vrednujete sebe. Recimo, ljudi su danas jako bezvoljni. Ljudi su danas, kako bismo rekli, mrzovoljni. Nemaju entuzijazam u onome što rade. Zanimljivo je ta reč entuzijazam, potiče od biblijskih termina iz Novog Zaveta enteo, a to znači u Bogu. Taj izraz su ranije ljudi u nekoj pobožnijoj eri koristili da izraze jednu ideju. Kada si u Bogu, kada počivaš u Bogu, kada ti je Božja ljubav motivacija u životu, ti izgaraš i motivisan si u svemu što radiš. Nama je potreban entuzijazam, napuštanje mrzovolje, lenjosti. Kako će se do toga doći, kako će se to desiti? Ne tako što ćemo terati sebe. Kaže jedan mudri starac, najvažnije je imati goniča u sebi, a ne pored sebe. Psiholozi će reći najbolje imati intrinzičnu, a ne ekstrinzičnu motivaciju. Znači unutrašnju motivaciju. I najbolja je motivacija ona koja je unutrašnja i koja je zdrava. Nije sujetom oblikovana, nego je zdrava na nekim zdravim temeljima. Ako hoćete da imate vrednost, ako hoćete da budete motivisani, čak i ručak svakodnevni dosadni, neko će reći da napravite, budite u Bogu, u njegovoj nezasluženoj ljubavi i više ćete moći da uživate u pravljenju ručka nego neko ko nije u Bogu i ko nije iskusio dobrotu Božju, a penje se na Mont Everest ili leti u najskupljoj klasi, najluksuznim avionom, ide na neko letovanje. Razumete? Stvar sreće je stvar uma, a ne okolnosti. Da.
možda u prilog ovome ide i onaj tekst iz Biblije koji kaže blaženije je davati nego uzimati. Znači, Tako je. kad ti sebe daš u svemu tome, doprinosiš i daješ i drugome da i on može da osjeti te blagoslove koje si ti primio. Tako je. Gospođica ili gospođa Emilija Razmovska kaže, ja mislim da i deca mogu da nauče odrasle kako da budu zadovoljni bez razloga i uvek da se sa nečim zanimaju i da umeju da privuku sa svim snagama ono što vole. Velika zahvalnost za predavanje. Hvala vam za komentar, da. Tačno. Tačno. Ok, ako veke nekoj drug nema neke komentari i predavanja, ok, evo još nešto. Zašto čovjek ima strah od svega što je novo? Zašto unapred prihvata da nema da uspe uopšte u onome što se trudi kao takva ličnost? Odakle dolazi takav strah i zašto ovi ljudi ostavljaju svoje obaveze za kasnije, pa ponovo odlažu da to što treba da se uradi do posljednjeg trenutka kada je već kasno i dolazi do anksioznosti? Znači, ljudi traže sigurnu zonu zato što imaju sigurnost u datostima, u poznatosti stvari i boje se da krenu otvoreno u nove nesigurne okolnosti zato što se boje neuspeha. Jer njihova filozofija životna je neuspeh je katastrofa. To je znak da ne vredim. Znači, nemojmo se bojati neuspeha. Živimo blagodat pa se nećemo bojati neuspeha, bolje rečeno. Nego ćemo napredovati, ulagati trud, rad, pa ćemo padati, pa ćemo grešiti, ali ćemo nastavljati da ulažemo napore. Zato što nas ne definiše sigurnost. Nas definiše božanska ljubav koja ne zavisi od naših postupaka. Takvi ljudi će sigurnu bazu imati u toj blagodati, u toj nezasluženoj ljubavi, a ne u onome što su oni sada postigli. Mnogi ljudi doživljavaju patnju i anksioznost u ovo sadašnje vreme, krizno vreme, jer stalno nam se šalju poruke ništa više neće biti isto. Stalno ste primetili na televiziji, sad nećemo ulaziti zašto se to radi, ali stalno nam se šalje poruka ništa više neće biti isto. Kao da nam kažu zaboravite vašu sigurnu zonu, vašu naviku života, vaše okolnosti koje vam prijaju, sve će se promeniti. I mi osjećamo strah. Ne moramo da osjećamo strah. Bez obzira što se stvari menjaju, znači bez obzira što se okolnosti menjaju, ja mogu, ako sam u toj blagodati, da napredujem i prevaziđem nove okolnosti i prilagodim im se u onom smislu životnom. To što ću promeniti grad u kome sam živeo, pa ne daje meni sigurnost grad. Meni je sigurnost u onoj vrednosti kojom sam vrednovan. Ja mogu da se osjećam spokojno i u ovom gradu i u nekom drugom gradu. Razumete? Posao, pa nije meni sigurnost taj posao. To sam ja uvrteo u glavu. Znači ja mogu i na drugom poslu da se dokažem i da radim i da budem srećan i zadovoljan u odnosu sa kolegama, u odnosu prema poslu. Nije mi zona udobnosti taj posao. I onda kada takav stav imate, vi možete slobodno da se otisnete. Vama nije sigurnost u nekim datostima, već u Bogu. I onda imate hrabrosti čak u nepoznato da krenete. Tako da nama je to potrebno. Nekada mi sebe obeshrabrujemo, ja kažem lomimo sami sebi noge, zato što imamo lažna skrovišta. Imamo lažne sigurnosti. Od kada odrastamo, mi sebi razvijamo neke koncepte za koje mi mislimo da nam pomažu, a često su destruktivni po nas. Znači, trebamo to da odbacimo i da prihvatimo onaj najsigurniji zaklon, a to je Bog i njegova ljubav. Pao, pogrešio, to me ništa ne definiše. A kako ću da napredujem, kako ću da imam petice ako nemam nekad i keca, da me malo probudi i da krenem dalje još jače nego što sam do tada. Malo se linkujem na onaj tvoj komentar. Da. Mislim da si u jednom predavanju spomenuo Edisona, kad je govorio da svi ti njegovi promašaji u eksperimentima nisu bili promašaji, nego samo pomoć da dođe do onog realnog i krajnjeg rezultata koje je hteo i tražio. Mislim da u tom prilogu možemo i reći za Nika Vujčića isto. On u jednom od svojih tih motivacionih govora kaže da
i da 100 puta padneš, ja ću pokušavati. Pogotovo on čovjek koji bez ekstremiteta kaže ja ću se truditi pa makar i 101. put da ne uspem, ja ću i dalje nastaviti. Znači, stvar je da čovjek nastavi dalje da se bori, a ne da ostane dole u blatu, što bi mi rekli, i da žali, da kukumavče nad sobom, nema mi pomoći. Ne, ima pomoći. Mora biti čovjek optimista. Vidite kako je Biblija lepa knjiga. Biblija kaže pravednik, čovjek koji je uz Boga, koji se u Boga uzda, koji voli Boga, koji je opravdan božanskim opravdanjem koje mu je omogućeno u Hristu. Pravednik pada i do 7 puta. Odnosno, ako 7 puta padne, opet ustaje, to kaže tekst. 7 je neka slika punine. Ne kaže se da samo 7 puta, nego non stop pada. Ali postoji jedna ogromna razlika. Pada kao i onaj bezbožnik, ali postoji ogromna razlika. I ako 7 puta padne, on opet iznova ustaje. Dok bezbožnik kad padne, kaže više neće ustati. Jer vidite tu neku razliku i u čemu je štos ako sada primenimo znanje sa ovog današnjeg predavanja. Šta je problem kod bezbožnika za razliku od pravednika? Zašto ne može da ustane kad padne? A ovaj 100 puta padne i nastavi da ustaje. Da. Jedan komentar kaže, a zašto onaj koji se toliko oko svih trudi, vidimo da trči, leti, uporan je, maksimalno posvećen da uspe, nikako da postigne svoj cilj. I ista osoba kaže, Javorka, gospođa ili gospođica, kaže, najviše treba predavanja za emocionalnu inteligenciju, što je kod dece prevladovana, ali se postepeno gubi. Emocionalna inteligencija. Znači, postoje ljudi koji se trude, koji se zalažu, koji pokušavaju da postignu cilj, uporni su, lete, trče, posvećeni su i ne uspiju da postignu cilj. To može da bude razlog toga da su uzeli ciljeve koji ih prevazilaze. Znači, ciljeve koji prevazilaze njihove kapacitete. Ljudi koji tako funkcionišu su ljudi koji nemaju adekvatnu percepciju stvarnosti. Ljudi koji uzdižu vrlo visoko svoje ciljeve, a ti ciljevi su neadekvatni u odnosu na njihove kapacitete. Možda je tu problem malo u nekoj ličnoj sigurnosti, pokušavaju tim nekim velikim ciljevima koje bi eventualno postigli da podignu svoju vrednost, a oni ih ne postižu zato što su oni nerealni za njih. Čovek koji živi blagodat ili koji ima razvojni mentalni stav, on želi da uspe, želi da se razvija, želi da uči, da sazreva, nije skoncentrisan samo na uspeh. I takvi ljudi mnogo lakše svoj kapacitet odrede, mnogo realnije. Sjetite se onog Gardnerovog komentara, kaže ljudi izuzetno uspešni su ljudi koji lako mogu da definišu i prepoznaju, ocene svoje slabosti, mane dakle, i svoje vrline. I jako lako postupaju prema te dve kategorije. Ispravno, realno. I to je ono što nama treba. Realni ciljevi, a ne nerealni ciljevi. Znači moramo da budemo skromni, da budemo u skladu sa svojim kapacitetima, a ne da se uznosimo i da od sebe stvaramo neke ljude koji mi nismo. Zato što ćemo dižući te svoje standarde, namećući sebi velike neostvarive nekada stvari, dovesti sebe u stanje anksioznosti. Anksioznost vam je bolest koja prati preambiciozne ljude, čije su ambicije mnogo veće od njihovih mogućnosti. Nažalost, često smo, većina nas, savremenih ljudi u tom stanju. Zbog reklama na televiziji, zbog raznih propagandi, mi pokušavamo da 100 stvari postignemo koje možda uopšte nisu naš cilj i naša životna stvar koju trebamo da radimo. Evo jedna zahvalnost. Zahvaljujemo za odvojeno vreme i odgovaranje na sva pitanja. Prekrasna su predavanja gde može mnogo da se nauči. Pozdrav za klub Moje zdravlja i gospodina Boričića. Imajte lepo i blagoslovenu večer. Hvala i ja vas pozdravljam i hvala vama na pažnji. Nemanja, hvala ti. Da, hvala ti.
trudi, nas blagosloviš blagoslovima koje si ti imao i podelio, si nisi bio sebičan, nego si bio toliko krut da si nam dao to što imaš i hvala ti od srca. Hvala i vama. Сакам само да ве подсетам вас кои што станавте, значи еве книгата Принципи на здравиот живот, можете значи да ги дадете вашите имиња и презимиња и адреси каде ќе ви бидат доставени оваа книга, а следниот четврток, бидејќи времето се менува, во 19 часот на истиот Zoom канал, значи ќе имаме една друга наша предавачка, а тоа е докторка по општа медицина Кристина Данева Стојановска. И темата ќе биде COVID-19 или ново нормално и колку е тоа нормално. Мислам дека самиот наслов е предизвикувачки и интересен, посебно што живееме во тоа време. Ве повикувам да и следниот четврток во 19 часот бидете на овај канал, повикајте ги вашите пријатели, па дури и непријатели, затоа што верувам дека ќе добијат корисни информации како што и ние ги добивме за време на предавањето од Немања Боричиќ. Ви посакувам мирна и лека ноќ, добар одмор, чувајте се, чувајте ги овие околу вас кои што се и имајте добро здравје.